Что тут? Где тебе баллон? Где тебе твой баллон? Летаешь вместе? Беба, Мария. Вот это нога. Ma ne vuoi bene, Clea? Clea al ballone? Non si znava kada ga... Gledaj balon, beba. Ljubav taj. A šta je? Jesi to nisam spavao, a? Nisi li spavao? Nisi ne spavao, nisi. Ne može fotoaparat. Ne može. Ne da. Hoće da izađe. Izvadite me odavde. Gdje je tvoj balon? Gdje je tvoj balon? Što si ga zgužio? Joj. Ukrala ti mama balon? Dva kupu kaške, ti znaš sa špagom. Bebac. Vidimo. Šta radi mama? Ovo je baz. Ajde jednom reci tata. Ajde jednom reci tata. Joj, ne Ne možeš ispast. Ne. Oj sad kod mene da te oslobodim, jel? Sad doći, ajde, doći. Dođi da te oslobodim. Ej, šta je magare malo? Da zaradila ti se tu, a? Evo kaži kako stojiš. Ajde kaži kako stojiš. Hoće on fotoaparat. Čekaj. Nemoj skakaj god u špicu da se udariš. Ajde, stani, fino. O, pa skoči. Još jedno. Šta ima na stolu? Opa. Nekako koči noge. Da, vidi ga stoji na prstama. Vidi majke. Vidi noge lijevi, va. Strufe. Opa. On gleda riba na 1, to. 2, 3. Opa. Šta ima gore, ima sir. Opa. Hajde, čup. Ajde, dođi kod taj. Čup. Hop. Čupa. Hajde. Babo. Gdje si bebac? Gdje si bebac? Ja imam plavi nokat. Plavi nokat, to me strumfuju zapusti. Stefane. Aj. Pa dohvati ga, ajde, dohvati aparat. Što odavde nezgodno. Ej, šta je? Šta je? Nema niko da te drži. Ako se prevrne, spaćeš na glavu. Ovdje ima eksi. Stefane, a reci čavo. Reci čavo. Još te pa drugi. Koji je danas datum? Danas je 19. maj. Hajde. Opa. Ajde. Čavo. Čavo. Opa. Opa. Ajde, skać. Čupa. Hajde, sam. Jej. Au. Šta ti radiš? Joj.
Joj. Pa ne može više. Plaće. Hoćeš kod mene? Dođi kod mene, dođi. Ajde kod svoje majke. Ajde. Mazo mala. Mi smo trebali ime da plaža. Materna maža. Koliko je sat? I sad će on suh da jedi. A to je za lucas. Je li sad mlijeko na redu? Mhm. Mlijeko i ljekić jeste. Ajde, čao, čao. Tam struji, pa tako kako možeš? Miško, imaš meni. Pa ne mogu miško. Pa dobro.